Ima gazdu, mama. Evo to tako. Šta tebe briga za to? Ajde, pogodi me. Šta radim? Da me pogodiš. Kako činim da te pogodim? Kako? Šta? Ajme, objasni sad. Da me pogodiš tu. Čime? U srce. U srce da te pogodim, čime? Ravnim štapom. Šijatim. Šijatim štapom da te pogodim u srce? Mhm. Možemo ti drugi put. Pa nisam ja amor. A zašto nećeš? Pa zašto da to radim? Pa zato što ti nećeš moja pinčana. A jel da pa će srce da ti pukne od muke što ja da te slušam? Jedi mora to ću te, nemoj da razvajiš i da se mažeš. Zazim čokoladu. Stavi to usta na mi da se mažeš. Samo ono isto kao juče, da ćeš se. Može, koliko može. Može. Ajde, sipaj mi. A mogu da ugasim ovo? Možeš. A je završen snimak? Gde? Završen da ga ugasim. Nije još. Tako vidim da ti pravim kapu, onda ga ugasim. Pa hoću da ideš da mi daj. A još ovdje da se snimamo. I tebi mi jakna, hladno mi ovako. I tebi hladno kad nosiš goje ruke. Ja ne nosim nikad goje ruke. A meni je hladno. Hladno mi je. Kažem ti da mi je hladno. Što lažiš? Ne lažem. Ibni mi ruku. Nije ti hladno ruke. Gde ti hladnica? Čekaj, čekaj, nemoj ti. Hoću da neću. Ne moš baš tu. Ne može, pa nema druge, tu smo pomili. Ima ona zelena. To je Vukova, ajde buci. Ima ona plava. Pa baci i ne tupi. Ima ona plava. Brže. Da bih palja, mogu da palim se preko Miša? Šta da radiš? Palim se preko Miša. Ovako. Ajde, pravi, Batmana. E, tako se piš? Tako. E, tako. Da su jako mu i kao se piš? Jes, ajde opet. Hoće što? Batman, ajde. Staje ruke. Batman. Ajde, ajde. Bravo. Ali imam ja da režim, daj. Ali jače, ne, ne, treba jako da raširiš ruke prvo. Jako? Stavi ruke u džepove. Raširi ruke, ajde sad. Ajde. Bravo. Se tako reži? Tako. A ti? Tako reži. Ti režiš ovako. Zašto ne režiš jače malo? Ovako budu jako se suplošiš. Ajde, ajde, jako, ajde, neću. Pa ne mogu. Ajde, jako, neću. Pa ne mogu, to sve treba da gledam, neću. Eto, ej, tako reži lavovi. Ne. Još jače? A, još. Evo ovako, wow! Je voj, da znaš da je voj malo živ. On je tigoda, on je gepada, on je leopada, on je životinje. A ljude? I ljude. Pa to ne ide jedno s drugim. A voj, koga ti voj štit?
Човека или животиня ли? Животиня или животно човека. И я вижу. И я вижу животиня на човека. Есмо ми доброг сърца. За тебе не да гарантувам, а за себе знам. Я воин животиня. Зашто ми не вродиш? Ко ти кажеш да ти не вродиш? Я воин много животиня. Колико? Pa do neba, do van zemajaca. I nazad. I nazad. I opet tamo, i opet nazad. E toliko voli. E u krug. Mnogo ih voli. Kad kažeš ovoliko, to je najviše. Zato što to... Ovoliko. To vidiš stalno ovako i nikad ne prestaje. E toliko ih voli. A zašto mi se smiješ? A ovoliko? Ovoliko. Zašto da moj krug ne vidi? Tako se ne vidi, stavi. Vidiš da se vidi. Da se vidi? Vidi. Malo je manje nego moja, to nema veze. A i hito volimo. Mama, mogu i kavare. A, da ugasim ovo i mi pravim kao. Zašto ne možu da se snimamo? Kad imamo kao. Pa ćeš bez mene da se snimaš da pravim kao. Pa, ne. Ajde, ugasim.